Hvala, braći i sestri, što ste došli. Evo, bila je večera molitva, pa ne moramo posebno sad da se pomolimo. Znači, evo nas drugi put kod vas. Bili smo prošli put u oktobru i osjetili smo vašu ljubav i vašu glad za duhovnim znanjem. Pa smo, eto, ponovo došli da se obradujete i vi i mi. Večeras opet ću malo pričati o knjigama Aleksandra Torika, koje smo mi doneli ponovo i koje štampamo kroz udruženje Flavijum, koje pomaže deci na Kosovu. I mogu da kažem da je ta akcija dosta uspešna i da se spremamo sad u sledećem mesecu idemo na Kosovo da podelimo oko 10.000 evra porodicama koje su tamo ugrožene. Znači, otac Aleksandar Torik je ruski sveštenik, jedno vreme bio i vojni sveštenik i napisao je u početku jednu trilogiju koja se zvala Flavija, tri knjige. Prva se zvala samo Flavija, druga Život se nastavlja, treća Uspinjanje. I dolaskom u Srbiju bio je inspirisan i rekao je da će da napiše još jednu, međutim on je napisao još dve knjige. Četvrta se zove Armen 1 i peta se zove Ispovest slučajnog putnika. I prošli put smo mi donali tu knjigu, baš je bila sveća odštampana i tako malo smo pričali o svemu tome, ali da vas podsjetimo, znači to se radi o jednoj, da kažem, duhovnoj lestvici uz ove knjige koje su pisane vrlo jednostavnim jezikom, da svako može da razume i oni ljudi koji su tek došli u crkvu i oni koji su dugo u crkvi i za nas, što je prisvešteno slušatelje, svako nešto tu može da nauči. U prvoj knjizi, znači, jedan čovjek koji je proizvod sovjetskog društva, ateističkog, komunističkog, potpuno bezbožan, sreće se sa svojim prijateljem iz djetinjstva koji je postao jedan monah. I od tog susreta njegov život se menja, on dolazi u manastir, upoznaje se sa crkvom, sa crkvenim životom, ima svoju prvu ispovest, počinje da veruje, počinje da se pričešćuje, i onda se njegov život iz korena menja. Ljudi je bao prepotpuno, što bih postao veliko bezbožnika, postaje prvo vernik, a zatim veoma dobar vernik. I kroz priče o tome čoveku, otac nas uči, u stvari, azbuci pravoslavlja. Ali uči nas onako kako nas crkva uči. I on se tu trudi da ono što je pogrešno usvojeno da izobliči, da na jedan smešan način prikaže, kao na primjer to što neko tek je došao u crkvu i bio je tu da je neko vreme nešto naučio, da kaže, onda on počinje da se ponaša kao da sve zna i tako kaže naše bakice, kaže, kad uđe neki čovjek, neka žena koja nije pod maramom ili pod nekim, nije pristojno obučena kako to u Rusiji dosta strogo zahtevaju, ona skoči na, izviče se na vernicu i ta vernica pobegne, što kaže, crkve, a Gospod se trudi možda i 10 godina tako se ljudi dovede u crkvu da dođe unutra, da se upozna pa makar pa bilo, zato moramo da budemo opozni. Zato je on nazvan te bakice pravoslavnim vešticama. Znači koji iz neke vremnosti svoje, što kaže, dođu i ugroze veru nekog koja je slaba, koja još nije se primi i tako da. Znači izobličavajući takve neke i recimo dajući predloge kako da se reši, na primjer, sukob, jer svi smo stalo u nekim sukobima ili u porodici, ili na poslu, ili u crkvi, ili u manastiru, i onda je on dao primjer dve bakice koje su se svađale tako mnogo godina i nisu govorile. Sad došle su u doba od 80 godina
i već treba da se spremaju, što kaže, za ovaj drugi svet, jer da se njih uplašeno i do crkvu, pričešćuje se, ispovede se, a mi govori sa svojom komšnicom. I onda je ona došla kod cela oca kako da se pomiri. Pa on kaže, jedi napravi tamo piroške, probaj da se pomiriš. Ona kaže, izbaci će me. Kaže, idi pa probaj. I onda ode, međutim, ona stvarno izbaci napolje, ona sve uplakava, dođe, kaže da je psovala i tako dalje. I onda on kaže, e sad dozim pa se moli ovako. Svaki dan ujutru kaže, Gospode, oprosti meni nešto sve što sam grešila prema toj komšinici, a komšinici oprosti sve što je grešila prema meni. I tako po pet puta, i sa pet malih pohoda. Pet puta ujutru, pet puta u sredini dana, pet puta uveče. A kad čitaš psalter, kaže, Gospode, pomeni i nju i mene, jer smo grešni. Na svakom psalmu, znači da kažemo tako. I posle nedelje dana, one su se komšinice pomirile i ne da su se komšinice pomirile, nego su postale najbolje drugarice i kasnije su se tražile da se zajedno i sahrane. Znači, eto šta može, kakva je sila jedne male molitve, ako je ona iz srca, iz čistog srca. Znači, puno su knjige takvih malih pričica koje su vrlo poučne. Ima priča o čovjeku koji pije i ženi koja je došla da moli, da moli blagoslov, da se razvede od takvog čovjeka. Međutim, otac je nagovarao da ona ipak krene u vatrenu molitvu i ta žena uspela da pomogne svom čovjeku i da ga pridobije da se ona izliči od te svoje žene. Pri tom, naravno, Isus nam je opisuje i zašto je to tako danas i zašto mladi pribegavaju toliko i alkohol, i drogama, i kocki, i svemu, traže brzo zadovoljstvo. Znači, luči se hormon sreće. Ranije se hormon sreće luči tako, luči se na ljudsku ljubav prema bližnjima, a luči se i na dobar posao. Kad čovjek radi svoj posao i kad ga voli, kad postigne rezultate, onda se izluči hormon sreće. Međutim, danas niko nema vremena da čeka te rezultate i onda popuši se jedna cigareta i odmah hop, evo ga hormon sreće. Ali tu postoji i demon. Demon koji tera čoveka da uzima tu cigaretu. To je lepo pisao starac Tadej. Kaže da ima vičenje kada čovjek puša šuruz u manastiru, kako đavo odstupi od njega i skoči na drvo. I onda u manastiru ne prši i bude na službi i sve lepo prođe. Kako izlazi iz manastira, onaj đavo skoči na rame i kaže, ajde, puši, puši. I on odmah se vrata za cigaretu i počne da pravi. Tako postoji demon droge, postoji demon kocke i demon igrica i kompjutera. Znači, najteže je izlečiti ovo posljednje. I zato molimo roditelji da budu pažljivi sa djecom. Jeste da živimo u svetu kome nema dovoljno ni vremena, ni za šta, ali ako damo djeci da bi imali trenutak mira, da se malo previše igraju sa tim šakoćarima, uskoro će imati čak i bebe, mogu biti zavisni od mobilnih telefona i od tih šakoćara. A ta zavisnost se najteže leči. Čovjeka sa heroinom iskinemo u manastir za nedelju dana, a čovjeka sa kocke i sa kompjutera ne možemo dugo da skinemo. Znači, takve su priče u tim knjigama koje se zove Flavio, tamo znači možete ih naći. Treća knjiga se zove Uspinjeni, ona je posvećena cijela Svetoj Gori i uspinjeni u jednom duhovnom prenosu Hristu, znači duhovnih učenika oca Flavijana, ali u isto vreme se dešava i istinsko penjenje na Atos i to je vrlo interesantno, to je vrlo interesantno da to mišljenje o svetoj tajni pričašća o kojoj ćemo malo kasnije govoriti. Četvrta knjiga zove se Armagedon, inspirisana je dolaskom oca Torika u Srbiju i u Republiku Srpsku.
baš je, dok je govorio o Republici Srpskoj na objeljenju na duhovnoj večeri, on je tada nama rekao, koji smo bili sa njim, da je počeo da piše četvrtu knjigu Flavijana. I mi smo sad svi mislili, pošto se zove Armagedon, pošto je inspirisan Srbijom, da će to biti neka finalna bitka. Međutim, otac je, u stvari, u toj knjizi opisao pad Evrope i bilo lepo objasnjeno zašto je posjetio sve ove glavne gradove, Berlin, Pariz, Rim i tako dalje. I svuda je tražio nešto od starog Pariza, nešto od starog Berlina i tako dalje. Međutim, teško se sad to nalazi. Prosto je objašnjenje, zato što kaže, kako naši sveti odsluče, ne treba da osuđemo čoveka, jer je svaki čovjek slab. Ali protiv greha i protiv đavola moramo da ustanemo. Međutim, Evropa je prestala da ustaje i protiv greha i protiv đavola. I onda, znači, se dešava da je greh postao vladina, a đavo da vlada. Znači, peta knjiga se zove Ispovijest slučajnog putnika i kao i sve Flavijanove knjige počinje tako sa nevjerovatnim susretom na putu. Flavijan ostaje sa pokvarenim konima, ispraznio se telefon, ne može niko da zove pomoći. Slučajno staje jedan čovjek, ne da bi ga pomogao i povezao, nego mu se ugasio motor. A Flavijan ulazi u kola i zahvaljuju se što je on jedini stao i tako počinje njihov razgovor i čovjek počinje svoju priču i onda ga on vodi u svoj manastir i ispoveda ga i tu sad ide jedna priča, znači čovjek je u drugom braku, žena mu je trudna, lekari su pronašli Downov sindrom negdje u 6-7 mjesecu i predlažu naravno da se to dete odstrani i tako dalje, da se dobije. Međutim, onda Flavijan počinje, znači šalje poruke na Svetu Goru, u razne manastire, njegova supruga se ispoveda u bolnici, on se ispoveda prvi put i tako da i pričešćuje. I malo po malo, znači na kraju, rađe se jedno zdravo dete, za koje lekari ne mogu da shvate šta se desilo i kako su imali jedne rezultate samo mjesec dana pre toga i tako dalje. Znači, tu se dešava ispovest po Božjim zapovestima i po blaženstvima. U prvoj knjizi se dešava ispovest po mitarstvima i to je svima nama na nauki i na, što kaže, kogod pročita, sjetit će se nekih grehova koje nikad nismo ispovedali. Jer se zaborave, jer se negdje potisnu i tako dalje. Međutim, svaki greh kad se taloži ima svoje težine, na kraju neki sveti oci kažu da su veliki gresi kao Alpi, ali sitni gresi su kao Himalaje, zato što oni ih nekako zaboravaju, pa kad se nakupe, budu kao veliki teret i velika promjena. Eto, zato bih preporučio tih pet knjiga i još pored tebe, tih pet ima i dve knjige, jedna se zove Ocrkomljenje, u kojoj je baš dato, kaže, osnovne stvari koje mi u pravoslavlju, kako crkva njih propovedala, nekako pričaju neke, što kaže, bakice iz jednog sela kažu ovako, iz drugog sela onako, to su neke naše tradicije, svako selo ima svoju tradiciju, ali ovo je ono što crkva kaže i o svetim tajnim osnovnim stvarima koje mi treba zaista tako da naučimo, da prihvatimo, a ne da insistiramo da se poštuju običaje našeg naroda da kaže. To je nešto sasvim drugo. Znači, preporučujem i tu knjigu, ovaj, Ocrkomljenje i Dimka, to je jedna kao divna bajka u kojoj jedan mladi čovjek tako na čudesan način dolazi do jedne devojke koja je u komi i pomaže, što kažem, da iziđe iz komi i kroz to se posmatra u stvari ceo svet mitarstva i tako dalje, predstavlja na jedan fantastičan način. Eto, to su knjige koje ja preporučujem, ima tamo i drugih, između ostalih i o sveti oci, o svetoj tajni pričašća,
o čemu ćemo sada malo govoriti. Znači, sveta tajna pričašća je veoma važna, jedna od najvažnijih tajni. Sam Gospod rekao, on jede moga tijela i neki moj krvi, neće ući u Carstvo nebesko. Znači, na Veliki četvrtak je počela, znači, ta prva liturgija. Na svakoj liturgiji Gospod čini ono isto što je činio i svojim učenicima apostolom, znači, je podijelio, razdelio hleb i rekao, uzmite ovo tijelo moje, koje se za vas lomi. I pijte iz nje svi, dajući da popiju ono što kaže krv njegovu za otpuštenje grehova. Znači, to se dešava na svakoj liturgiji i Gospod nam je dao sebe samoga. Znači, dajući sebe samoga, znači kad mi prihvatamo i kad primamo telo i krv Krista, mi postajemo i deo njega i on postaje deo nas. I mi svi zajedno postajemo jedno telo. Znači, zato bi trebalo, ako se istinski i dobro pričešimo, da stalno jačamo u slozi, u ljubavi, u bratoljubi. Nažalost, to se ne dešava, idemo u crkve, dolazimo, pričešćemo se i sve, a opet stalno podležemo raznim zamkama, zlih duhova i tako dalje. Naravno, Satan se najviše plaši svete tajne pričešća i trudi se koliko god je moguće da on nju onemogući. Znači, jedan od načina je nas baca u loše misli ili u neke iskušenja, baš naročito pred samo pričešće, da bi mi odustali. Zašto? Zato što se najviše plaši Satana se te tajne pričešće. Kada se čovjek pričesti, niko od nas nije dostavio, da se recimo spremao onako kako treba i kad želi da živi sa Kristom, kad zna svoje grehe, priznaje ih i kaje se. Kada se pričesti, onda on svetli 16 puta jačom svetlošću od sunca. To su neki starci tako vidjeli, tako su opisali. Tako da nijedan demon ne smije da priđe takvom čovjeku. Znači onda oni beže od nas. E zato se toliko trude da nas obestrave od te svete tajne, na omiljivu noć. A s druge strane i posle svete tajne pričešća uvijek ide napad. Zašto? Pa da nam ukradu tu blagodat koju smo dobili. I da nas opet stave na početnu tačku na kojoj smo i bili. E zato moramo, znači, da ostanemo mirni. I zato, isto tako, ako se desi neko iskušenje pred samom tajnom svetom pričešća, dobro je da to pitamo svoga sveštenika. Znači, ne da sami sebe osudimo i kažemo, nisam ja dostojan i da se zabijemo u ćošak. Niko nam onda ne može pomoći. Ako dođete do vašeg sveštenika, on će prepoznati, Gospod će mu dati da prepozna da je to đavolsko iskušenje, da se ne pričesti. I baš će vas onda namjerno pričestiti. Znači, evo ovdje imaju mišljenja mnogih svetih otaca, jedan veći dio knjige je posvećen tome da ne smemo nedostojno da se pričešćujemo. To izaziva jedan, da kažem, dobar, pravedan strah. Treba da imamo strah Boži pred svetom tajnom pričešća. I sveštenicima je data ta vlast. Znači, Sveti Ambrozije Medijonski izbacuje cara i odlučuje Bizantijskog cara, Teodosije, od pričešća. Data nam je vlast da možemo da damo i da ne damo i da treba da pazimo kome dajemo svetu tajnu. Znači, i jedni i drugi, znači i sveštenici i mirani moraju da se pripreme dobro za svetu tajnu, ali jedina razlika između sveštenika i mirjana je ta da mi sveštenici prinosimo te svete tajne, a u pričešću smo svi isti. Danas se čuje mnogo različitih mišljenja. Jedni kažu, ne može Miljan da se pričešćuje tako često kao sveštenik. Međutim, eto, baš Sveti Makarije
Palinski objašnjava to da nikakva ne postoji razlika između sveštenika i Mirjana u to učestalosti pričešća. Sveti Ivan Zlatorski isto kaže, ne smo mi da Mirjane da stavljamo teže terete nego što mi nosimo. Znači, to je sve, ima pogrešnih shvatanja, znači, sveti, njegova svetost, znači, on se oblažio, počeo patrijar Pavle, i u svojoj knjizi neka pitanja naše vere, rekao, dobro je da se počešemo što češće, ali ne bez pripreme, ne bez blagoslova i ne bez rasuđivanja. Šta znači to, znači, nedostojno se pričešćivati? Nedostojno pričešće je ako mi živimo u grehu, ako smo svesni toga greha, ako ne želimo da se menjamo i onda se pričešćamo. Zašto? Pa eto sad je praznik, ja ću se pričestiti, nema veze i tako dalje. Ne, neće biti prihvaćeno, znači, što kaže, nećemo imati pasku na taj način. Znači, Pasku ćemo imati svaki put kad se pričestimo i svaki put je to kao vaskrsenje, ako se mi, ako smo svesni svojih grehova, ako ih priznajemo, ako se istinski kajemo, a to znači da ustanemo protiv greha i protiv đavola, da svom svojom snagom se borimo protiv toga. Ako mi kao takvi opet padnemo u greh, Gospod će nam oprostiti. Međutim, ako ne ustajemo, i onda već neka druga stvar. Ako se mi nedostojno pričešćamo, Gospod neće da sedi u nečistom srcu i on će da uđe i da izađe gotovo. Znači, kao da se ne smo pričešćali, bit će nam na osudu. Znači, ne možemo da živimo u smrtnim gresima i da se pričešćujemo. A šta su sve smrtne grese? Pa najčešće danas to je blud. Znači, mladi žive u tim zajednicama godinama kao da su u braku, a nisu u braku. Jedan takav odnos je blud, znači bludni greh, to je smrtni greh, za jedan takav se ide u pakao. To je Gospod tako rekao i to ne možemo da menimo sad, sad je vreme ovako ili onako. Kad sam bio u Grčkoj, grčki sveštenici mi pitaju, to je sad, kaže, proglašeno za fizičku potrebu. Koliko dana da damo, kaže, mladima da otpuste koji tako žive pa da se pričeste? Ja kažem, mi takve ne pričešćujemo, jer tu nema pokajanja. Znači, Gospod će da uđe u srce ono koje se pokajalo, pokajanje znači da ustanemo protiv tog greha, ili da se verimo, ili da se venčamo, ili da živimo oko brata i sestra. Nema treće, nema četvrte. Isto tako ako stala, baš navodi Sveti Jovan Zlatorski, ako osuđimo, ako ne praštamo, kako će onda nama Gospod da oprosti? Kao što imamo primjer onoga što je dugo 10.000 talenata, to je kod 10 miliona evra danas da dugujemo, pa mu je Bog oprostio sve, a onda on nije htio da oprosti 100 dinara svome komšu, da se neku malu sekundu. Mi često nećemo da opustimo i ljutimo se, svjetljivi smo i tako dalje. Ako tako pristupamo i molitvi, i ta molitva naša neće nigde dođe, a neće mi pričešće da nam se prije. Znači, moramo i mi da prašnimo, tako i kaže molitva Oče naš. I oprostimo dugove naše kao što mi opraštamo dužnicima svojim. Ako mi dužnicima ne opraštamo, kako će se nam da oprostiti? Još Sveti Jovan Zlatorski navodi, kaže, često se mi pričestimo na te praznike, a onda posle idemo da se baš dobro najedemo i napijemo. I to je onda strašan greh, ako se prejedemo i pogotovo ako se malo više popije, onda sam Sveti Jovan kaže, ko se tako od prvi dan, znači Vaskrsa, ko tako proslavi, nažalost, taj praznik, onda je on upropastio svih 49 dana posta. Kao da nije posta. To je naša slabost, kaže, i zato moramo da vodimo računa o svemu tome. Znači,
Đavo gađa gore i dole, znači u visoko ulje i u ninije, a u sredinu ne gađa mnogo. Znači uvijek srednji put treba da se bira i treba da smo umereni u svemu. Isto tako, znači, kaže Sveti Zlatoste, ako se mi pričešćemo, ne vodimo računa o sirotinji oko nas, onda kakva nam je to priča? Znači, mi sebe hranimo i telo mi hranimo Hristom i sebe hranimo posle i prazničnom hranu, a Hrist sedi glavno. Svaki naš, znači, svaki čovjek koji je glavno na našoj blizini, bilo mi musliman i bilo šta, to je bližnji naš, tako nam je Gospod objasnio u onoj priči kada ga je pitao ne, a ko je bližnji moj. Znači, koga nađemo na putu i koje u nevolji, znači, ako mi njega nahranimo, Hrista smo nahranili, ako, da, ako ga obučemo, Hrista smo obučili. Ako mi ne vodimo računa o tome, a ja vam kažem da sam ja sa prozora u Beogradu gledao jedno jutro ispred zgrade, i video za 20 minuta 7 ljudi se promenilo na kontejneru koji nisu bili skitnice. Nego normalno obučeni ljudi koji tu nemaju u blizini stanova. Znači, živimo sad u takvim vremenima gde, što kaže, mnogo ljudi koji su potrebiti i kojima je potreba pomoć. Znači, ako mi o tome ne radimo računa, pričešćujemo se, opet smo u grehu. Znači, treba da se trudimo da se ne pričešćemo nedostojni, ali zato je velika prelest da se retko pričešćemo. Znači, to nigde nije pisao, nigde u Svetom pismu, nigde u Svetom Otaca nije tako nešto rečeno. I to su slobodno tumačeni. U početku prvi hrišćani su pričešćivali svaki dan i to posle doručka. Znači, takva je bila služba, pa su se krepili do dobroj snage da mogu da izdržaju celu službu i svi su se pričešivali svaki dan i sijali su. Znači, radošću jednom velikom, ljubav jednom velikom, jedan prema drugome i prema Gospodu. I sa radošću su trčali u smrt. Gde je nama ta radost, braće i sestre? Nema je. Ako se mi pričestimo jednom u Vaskršnjem prostu, jednom Božićnom ili ponekad ili tri puta i tako da je sve to malo. Mi živimo u takvom vremenu da današnji čovjek, znači, za jedan dan dobije informacije kao naše bake za ceo život. I ne možemo sad da primenjujemo ono što se primenjivalo pre, ni pre 20, kamo li pre 60, ili pre 100, ili pre 500. Mi ne možemo da činimo podvige Svetoga Save i Svetoga Antonija. Mi možemo da se trudimo, ali ne možemo. Jednostavno nije to, to vreme. Današnje generacije se spašavaju trpljenjem. Trpljenjem, mukom, stradanjem i bolesti. I čestim pričešćem. To su sveti oci naveli još u prvom veku, a dođu ovakva vremena, to je to što mi možemo da očekujemo. Postoje dva načina. Ako hoćemo sa Gospodom, imat ćemo malo manje muka i bolesti. Ako nećemo, Gospod hoće i tako da spasi, ali on ide kroz velika stradanja, kroz velike muke, kroz teške bolesti. Gospod uvijek ima dobar plan. Znači, ništa u našem životu nije tragedija, nego to naš krst. Gospod je svakom od nas izmudio krst i zna šta možemo da nosimo. A mi si, hoćemo da sidimo sa krsta. Gospod nije se čestnosti. Mogao je da dovede 12 legiona anđela. Jedan anđel može zemlju celu da drži na svojoj ruci. Ima takvu silu. A Gospod nije doveo. Car Lazar je mogao da ode u Švajcarsku, da uzme svoje zlato i da živi mirno sa svojom porodicom, ali nije. On je izašao na Kosovo.
Sam Nikolaj Romanov je znao svoju sudbinu još 2003. godine, kad smo otvorili pismo Svetog Serafina, ostavio i opisao šta će se njim biti sa njegovom porodicom. A nije on nije probao ni u engleskom, ni u švajcarskom, nije se sklonio, nego je otišao na svoju grobu. Znači, Gospod nam je dao primjer. Put spasenja je da uzmemo taj svoj krst i da idemo za njim, znači da ga potrpimo. E tako, znači, pristupamo sve te tajne, da znamo da smo grešni, da znamo da smo nikakvi, da znamo da smo nedostatni, a da tražimo pomoć. Mi tražimo pomoć od Gospoda. Tražimo pomoć i od nas snage da mi izdržimo, da budemo ljudi u ovakvom momentu. Najveći podvig je danas biti čovjek. Ne lagati. Još teže biti istinski hrišćan. To su naše podvige. To je to čemu mi treba da se trudimo to da budemo. Ali to ne možemo bez Gospoda. Znači, Sveti Simeon Solunski je u 16. veku napisao da ne treba da prođe 40 dana da se čovjek ne pričesti. 16. vek bilo je iskušenje, bilo je svega i svačega, ali nije bilo interneta, nije bilo mobilne telefonije, nije bilo Facebooka i ostalih mrka. Znači, i nekako smo se svi držali skoro do skoro tog recepta, 40 dana, 30 dana, mjesec dana, da ne prođe s nekom pričestiti. Međutim, danas je i to malo. Neki, da kažem, starci koji vide, kažu da već kad prođe dve nedelje od svete tajne pričešće, što češće napajamo tim izvorom. Ako se mi ne napajamo, naša energija iscuri i jednostavno postajemo onda žrtve i padamo u zamke zlih duhova. I preko misli, preko pomisli, a onda primamo misli i pomisli, onda ćemo upasti i na djelanje. Znači, oni sveštenici koji su dobro shvatili i koji prate svoj narod, oni tako i uče i tako i dozvoljavaju. Nažalost, ima još puno mjesta gdje ljudi kažu nije to super, nije to ono, nije to ono. Navode nam primjer, znači, Svete Marije Egipćanke koja se jedanput pričestila, pa je postala sveta. Međutim, što kaže Sveta Marija Egipćanka, da je mogla, ona bi se sigurno pričestila više puta. I nije mogla, tako živjela u pustinji i prvi put kad je srela svesnika, ona je zatražila svetu tajnu. Znači, ne možemo to tako da tumačimo i da upoređujemo. Svakome je potrebno, znači, da se priključi na taj izvor koji mogu da izdržimo ovakva vremena i da ostanemo to što jesmo. A zato je vrlo važno da živimo tako da možemo da se pričešćemo. Znači, ne možemo da živimo kako mi hoćemo i u smrtnim gresima i da osuđujemo koga mi hoćemo, da smo stalno nezadovoljni, da su svi krivi, samo mi nismo krivi, tako da je to. Znači da nismo razumeli, nismo shvatili šta nam se dešava. Uvijek moramo da pogledamo prvo u sebe i da tražimo svaki od nas sebe i da se dobro, što kažem, spovedamo i da se dobro da pratimo sami sebe. E onda neće biti nedostojno pričešćivanje. Onda, kako kažu, djeca koja se često pričešćuju ne boluju ni od kakvih bolesti. Trudnici koji se često pričešćuju rađaju zdravu djecu, nema nikakvih problema. Svaka bolest može da se izliči ako se čovjek pričesti više puta i tako dalje, ako živi tako, da se kaje, da se dobro pokaje i tako dalje, ako se onda može da se iscijeli. Znači, naravno, to zavisi od Gospoda. Gospod daje krajnju riječ, nekoga će iscijeliti, nekoga će prizvati, on to bolje zna od nas, zna kad je duša najspremnija, zašto ne bismo dosta takvu dušu uzimali. Ali ima slučajeva puno takvih. Znači, e sad, tu smo mi krivi, što kaže što drugi neće postati pravoslavni, jer mi sile imamo, ali ne koristimo.
stvarno znamo suštinu svoje vere i zato se bavimo nekim sitnicama, dosta nevažne, a ovo što je najvažnije, to zapostavljamo. Često mi dođu ljudi i kažu se, ili problem, moje prvo pitanje je kad se zadnji put često. I kad kaže, pre 2-3 godine ne sjećam se, onda kaže, mora da ti bude tako kako ti znači, ne može ti bude mora. Znači, ako ti živiš bez Hrista, ako se ne napraviš na izvor, te najbolje i najljepše energije, to je u stvari ljubav Božja, to je blagodat Božja, onda kako ćeš da živiš? Đavo te razvlače ovako i onako i se s tobom igre. Najviše se vidi s onima koji ne veruju ni u Boga ni u đavo i misle da je ovaj svet samo ovakav kakav je materijalno, to što se vidi i tako da. I vazduh se ne vidi pa ga dišemo. Zato, braće i sestre, da se okrenemo, da upoznamo svoju veru, onako istinski, da se vratimo našem Svetom Savi. A ne bude Sveti Sava jedna pričica i pesmica samo za onaj 27. januar i posle toga zaboravimo. Svakome preporučuje da pročita Žitije Svetog Save, kako pisao vladika Nikolaj. I da se stalno molimo Svetome Savi. Sveti Sava je naš svetitelj koji će da pomogne u svakoj situaciji. A mi ćemo se pripomoći svakom drugom, samo na Svetom Savu. Eto, toliko sam imam čega se da izložim, a mi sad ako hoćete pitati neka pitanja. Izvolite. Je li mag, ako je samo na magistratu, kao da venča opštinska, registracija opštinska, da li je to brak? Nije, brak je, gospodom, je samo venčani brak u crkvi. Na venčanju u crkvi dobijate, u stvari na veredbi, dobijate prvo anđel čuvara koji čuva tu porodicu. Onda dobijate tri blagoslova na venčanju. Jedan je za blagostanje, kaže se tamo da imate više nego što vam treba, pa i drugima da pomožete. Drugi je za dobar porod, za dobro potomstvo. I treći je za dugove čisto, za vaše dobro zdravlje. Znači sve to dobijate na venčanju i živite onda pod zakonom Božjim. A ovako kad se živi, živi se u bludu pred Gospodom i takva kuća je otvorena za svaki napad, za svaku vrađbenu, da ti komšinica pomisli nešto loše, tebi će biti loše. Znači nemamo odbranu od zla. Da živimo u gru. Zato ko se nije venčao, pa makar ima i 70 godina, neka se venča. Nećemo da pominjemo decu, neko potomstvo, da ima dobro potomstvo, ali neka dođe pod zakon da živimo. I imamo primjer da su ljudi tako radili i cela porodica se došla je na svoje, gdje sve išlo na patru. Jel imaš nešto? A kako se to vidi da ono, ajmo reći na žena, ona hoću djecu da stvori, ali i na onaj nešto što hoću reći da pa nažalost, sad ljudi hoće da studiraju, pa da završe fakultet, pa da završe magistraturu, pa da završe doktorat, pa da se lepo zaposle, pa kad sve to dođe, ono 43 godine, i onda nam treba grožđe Svetog Simeona ili veštačka oplodnja. Pa gde smo bili od 20. do 43. godine, tad se rađaju deca. Bog je rekao samo napuniti zemlju, ništa o fakultetima nije rekao. Znači, mi ne slušamo Boga, nego slušamo sloga. Hoćemo da mi sledimo ekonomiju, a danas nam to ništa ne znači. Imamo 5 fakulteta i sigurno ćemo imati posao. Znači, treba da se rađe deca na manje. Od te veštačke oplodnje, od 10 slučajeva, 3 nekad uspiju. Iako je crkva, što kaže, blagoslovila sve to, neki svetioci kažu,
To je protivljenje volji Božoj. Bog daje djecu i zna zašto daje, zašto ne daje. Već je pred Bogom usvojiti jedno dete, nego ići na veštačku plaću. Je li ima još neko? Slobodno pitanje. Ako nema pitanja, reći ćemo na pevanje. Izvolite. Kada možemo to, kada je došlo trenutak, to prepusti Božje volje. Ako je neka odluka život ono pitanje za sve Božje, mogu da znam da li ti ispravno. Pa Bog nam pokazuje. Najbolje da sve uvijek radimo sa molitvom. Znači, ne treba da se bojimo. Te loše misli su sve od satane. I on uvijek nas plaši. Znači, ako počnemo malo da se molimo, znači, ako vidimo svoje misli loše, čim se prekrstimo, Oca, Sina i Svetoga Duha i počnemo da se molimo sa Gospodom pomilom ili sa prestom molitve spasi nas i slavu Bogu Sveti Nikola, molim Boga za nas. Te će misli da odu. Znači, ako smo u nedoumici oko nečega, ne umemo da donesemo odluku, ne umemo taj osjećaj, dobro je čitati, recimo, molitvu, prestom Bogorecu i Akatis, glavoještanski, toku posta, i molitvu prestom Bogorecu da nam ona to nekako pokaže. I tako će u nama sazvati to osjećanje koje treba da, znači, nego što čovjek osjeti šta treba, šta ne treba. Gospod nas govori i govori mi kroz našu savjest. I obično, znači, kad smo u miru, mi smo čujemo onda šta nam manje za šta počuva, kad smo čujemo ove druge. Ako čitamo stalno sve te evanđelje, onda će nam manje za šta počuva nešto iz evanđelja, neko rješenje. A ako čitamo večernje novosti, onda će nam biti odgovor. Pa da, najvažnije je pomoliti se i idemo u bitku. Šta je radit sa Lazarom? Pomoliti se u česte vojske i idemo na posao. Izvolite. A strah je oružje džavolsko, znači džavolska oružja su laž, strah i briga. I pogledajte sad kakvi su vaše živote, znači uopšte naše. Najte se ono stalo na minim nekim strahom, brigama. Najbolje oružje protiv toga je sveta tajna žrtva. Zato što tamo gde je blagodat, gde je Hristos, tamo nema straha, tamo je radost. On iz tebe je strah. Zato što se mi, curi nam taj energija, ona đavo počne da splaše raznim mislima, loše, mi to prihvatamo i vrtimo po ceo dan, što kaže, i onda upadnemo i sami verujemo u to što nam đavo ne predlaže. Zato upadamo za strah. A on je hoće tako, kad nas ubacuje strah, onda s nama manipuliše već možda da se ubacuje u veće. Znači, treba da smo čvrsto u crkvi, da se dobro ispovedamo, jer strah potiče od greha. Adam kada je prvi put pogrešio, onda se pojavi strah. Znači, dok nije grešio, vi u radosti. Pa, ispovest je potrebna, ali ne mora svaki put čovjek da se ispovede ako nema šta da ispovede. A kad imamo šta da ispovede, naravno, i ako smo se juče ispovedali, da trčimo i danas. Ako ne imamo šta, onda ne moramo svaki put. To je da se redno ispovedamo, svakodnevne grehe i tako dalje. Ja čitam uvek da je pričešće i molitva za to, da se razloši svakodnevne grehe. Ako neko ima nešto veće, onda da to i priđe da pitam.
koji posle da pređemo na naš mali koncert. Kažete. Kad ste se zadnji put pričestili? Zašto smo nervozni? Zato što nas neki strah uhvati, zato što poverimo na nešto, zato što možda, ne znam, ima i fizičkih stvari kao što je šećer i tako dalje, da se javi nervoza i tako nešto. Međutim, obično se to javlja kad smo mi nestrpljivi, kad hoćemo svoju volju i tako dalje. Moramo svi da se učimo trpljenje i strpljenje, jer kroz to ide naše spasenje. A tu će nam pomoći opet sveta tajna, znači i ispovijest i sveta tajna učešća. Treba svaki dan da pijemo svetu vodu, znači sveta voda nas isto tako osvećuje, smirava terat zle duhe i od nas, od naše kuće i tako da. Sve se radi sveta voda, znači sveta voda osvećujemo crkvu, sveta voda se krstimo, sveta voda osvećujemo stan, znači sveta voda, kad se čitaju molitve, znači ona je za to predviđena da tera zle sile, sve je bolesti, sve je od nas. Znači, nije ona napravila da stoji na polici godinu dana i da zamogu cveće, nego da je koristi. Postoji molitva na pravilo, najbolje je da se pročitaju tri kanona, znači kanon Anđelu Čuvaru, pokajni kanon Gospodu, pokajni kanon Presne Bogorodice i molitve pred Svete Pričestitelje. Međutim, to može da se pročita u toku nedelje dana. Može da se sve od jedan put, to su tri kanona i to sve traje možda sat i pol ili dva, ako čovjek nema vremena, može svaki dan po jednu u toku nedelje i da se pričesti i nekoliko puta. Znači, i što kaže Sveti Jovan Krstitelj, ako smo mi skrušena srca prišli, nije strašno ako nismo i sve molitve pročitali. Pročitajte neka tri molitve, ako ne možete da stignete, a opet pristupite. Važno je to stanje srca. Sedam
7 CD-ova. Bili smo često u gostu Belorusiji. Prošle godine smo imali koncert u Filharmoniji u Minsku pred 800 ljudi. Zajedno sa grupom Pirk. Imali smo brojne koncerte u Srbiji, u Crnoj Gori, u Republici Srpskoj. I dolazili smo i kod vas, u Švajcarsku. I tako. I spremamo se na jednu turneju po Kaliforniji u septembru mesecu. I veći deo ovoga prihoda je namenjen našoj sirotinji, znači sirotinji u Srbiji i Republici Srpskoj. Dok ove stvari se od Flavija od knjiga, to sakupljamo za decu na Kosovo, tako je bila želja pisca. I ostavili smo jedan fond za sirotinju koji se zove Efes. I tamo imate, pored ove knjige, i male posljednice na kojima imate sve obaveštenje o tim fondovima, kako to radi i kako može da se priloži. Mogu da se daju male prilozi, bez velike takse i tako da. Evo, mi kao grupa spremamo sad dva nova CD-a i večera ćemo odbaciti neke stare, neke nove pesme. Moramo članku se priložiti. Thank you.
Kod Boga mu dao tamo, kada
Thank you.
pesma o mojom vrstu, da će biti novo zemlje za sve. Thank you.
kreće snimanje. Dobro. Evo, sad